od čega ljudi žive? Žive od tako nekakav obučar, sima sa ženom i decom kod seljaka na stanu. Ništa svoje nije imao, ni kuće, ni zemlje, a hranio je sebe i porodicu zaradom. Hleb je bio skup, a ruke jeftine. I što zaradi, to s porodicom i pojede. Jedne večeri vraćao se obučar sima iz grada kući i baš kad je prolazio pored crkvice koja je bila na savijutku, ugleda kako se za crkvicom nešto belesa. Nikako ne može da raspozna šta je, liči na čoveka, ali šta je ono belo, a najposle šta će tu čovek. Priđe bliže, no gle čuda, baš čovek, živ ili mrtav, ali go golcat, stoji prislonjen uza zid od crkvice i nikuda se ne kreće. I obučara uhvati nekakav strah i htjede da prođe mimo. Već je zašao za crkvicu i okrene se, i gle čovjek se odvojio od zida, kreće se i kao da nešto razgleda. Sad se sima još više uplaši i pođe brže. Već je počeo da prolazi crkvicu, ali sad poče da ga obuzima stid pred samim sobom. I on zastade na putu, šta ti to radiš, Simo, zapita sam sebe. Čovek umire u nevolji, a ti se plašiš i hoćeš da ga mimo iđeš. Zar si se, brate, obogatio, pa se bojiš da ne opljačka bogatstvo tvoje? Simo, Simo, ne valja što činiš. Sima se vrati i pođe čoveku. Prilazeći mu, vide da je mlad, u punoj snazi, ali na telu nema traga od udaraca, samo se vidi da je promrzao i naplašio se. Sedi, prislonio se i gleda Simu. I Sima baš zbog ovog pogleda zavole čoveka. Šta tu vazdan da ti govorim, reče Sima, nego da oblači se i obučar skide kaftan s leđa i dade ga čoveku, pa ga posadi da sedi i navuče mu suknene čizme. Stoji čovek i umiljato gleda Simu i ništa ne može da progovori. Što ne govoriš? Valjda ne možeš tu da zimuješ, treba među svet. Eto, brate, evo ti moje batine, ako si slab pa se osloni, razmrdej se malo. I krete se čovek, pođe lako, a ne zasta. Ide u putem, a Sima pita, a ti, brate, čiji si? Ja nisam odavde. Ovdašnje ljude ja znam, nego kako si ti došao ovamo pod ovu crkvicu? To ne mogu da kažem. Sigurno su te ljudi uvredili. Nije me, brate, niko uvredio, nego me Bog kaznio. Da, brate, sve je od Boga, ali opet treba se nekud skloniti, kuda bih hteo ti? Meni je sve jedno. Sima se malo začudi, ne liči na bezobraznika. Na rečima je vrlo blag, a ništa neće da kaže o sebi. I misli Sima, a zar se malo šta dešava u svetu? Pa će reći čoveku, znaš šta, brate, dođi ti kod mene, bar ćeš se koliko toliko oporaviti. Kod kuće Simina žena Marta spremila večeru i sedi i čeka. U tom škripnuše stepenice na tremu. Pojavi se Sima i nekakav stran čovek s njim, pod kaftanom, kao da mu se ne vidi košulja, a na glavi nema kape. Čim je ušao, stade, niti se kreće, niti oči podiže. Nadula se Marta, otišla peći i gleda šta će njih dvojica. Daj nam, Marto, da večeramo. Nemam ja večere za vas. Ne mogu ja da nahranjujem svakojake golje. Palacala žena i palacala. Na kraju će Sima. Marto, Marto, uteši srce svoje. Greh je, znaš da ćemo mreti. Htede Marta da grdi, ali pogleda na stranca i učuti. Sedi stranac i ne kreće se. Kako je seo na kraj klupe,
Tako i ostao, ruke spuštene na kolena, glava klonula na grudi, oči ne otvara i kao da ga nešto guši. Učuta Marta, a Sima će reći, Marto, za ti nemaš Boga. Kad Marta ču ove reči, pogleda još jednom na stranca i odjednom joj laknu k srcu. Priđe peći i donese večeru, metnu i poslednju krajku hleba, dade nož i kašike. I dok njih dvojica večeraju, Marta sve stranca gleda, na jednom joj bi žao čoveka. Ona ga nekako zavole i strancu se odjednom lice razvedri, pogleda Martu i osmeh mu se razli po licu. Stranac nije imao gde, pa ostade kod Sime. Reče da se zove Mihajlo i Sima poče da uči Mihajla obučarskom zanatu. Što god mu pokaže, on odmah prima i već od trećeg dana počeo da radi kao da je celog života šio. Radi bez odmora, jede malo, ako se prekine rad, čuti i sve u vis gleda. Na ulicu ne izlazi, ne govori bez potrebe, ne šali se, ne smeje se. Videli su ga da se samo jedanput nasmejao, one prve večeri kad mu je Simina žena dala večeru. Dan za danom, nedelja za nedeljom, napunila se godina, živi Mihajlo kao i pre kod Sime i radi. I pronela se slava o Siminom radniku, već se znalo da niko tako čisto ni tako čvrsto neće sašiti cipelu kao Simin radnik Mihajlo. I počeli su iz okruga dolaziti Simi da naručuju obuću. Jednom u zimu naiđe kod Sime u radionicu neki bogati gospodin, za njim momak nosi zavezak. Kad je razrešio, gospodin pokaza prstom obučarsku robu, pa reče Simi. E, slušaj, obučaru, vidiš ovaj espap, saši mi takve čizme da mogu nositi godinu dana, a da se ne iskrive i ne rašiju. Ako možeš takve čizme načiniti, uzimaj espap i kroj, ako ne možeš, to ne uzimaj i ne kroj. Unapred ti kaže, ako se čizme rašiju ili iskrive pre godinu dana, znaj da ću te u tamnicu baciti, a ako se ne iskrive i ne rašiju za godinu dana, 10 rubaja daću za šivenje. Zastideo se Sima i ne zna šta da kaže. Pogleda u Mihajla, gurnu ga laktom i šapćući zapita, da li da uzmemo? Mihajlo maknu glavom i kao da reče, uzmi, uzmi, rad. I posluša Sima Mihajla i poduze se da sašije takve čizme koje se neće ni kriviti ni parati. Na to gospodin pokaza glavom na Mihajla pa zapita, a ko je ovaj? Pa to je moj majstor. On će i šiti čizme. Pazi, veli gospodin Mihajlu, i tako saši da mogu godinu dana nositi. Osvrte se i Sima, te pogleda na Mihajla i vide da Mihajlo i ne gleda u gospodina, nego ustavio svoj pogled na ugao iza gospodina baš kao da tamo vidi nekoga. Gleda i gleda Mihajlo, pa se najedare nasmeja, a lice mu postade nekako svetlo. Šta se klibiš, ludača jedan, reče gospodin Mihajlu, bolje gledaj da čizme budu na vreme gotove. Na tomu Mihajlo odgovori, baš će stići kako treba na vreme. Sutra dan, izjutra, uze Mihajlo espap, raširi ga na stolu, predostruči, uze nož i poče da kroji. Kad je skrojio, uzeo konac i stao da šije. Šio Mihajlo i šio, a u podne stali da se malo odmaraju. Podigao se Sima i gleda. Od onog gospodinovog espapa mesto čizama mrtvačke cipele sašivene. Huknu Sima, pa se obrati Mihajlu. Što si to uradio, moja mila glavo? Zaklao si me, bolan gospodin naručio čizme, a ti šta si sašio?
Taman on počeo da prigovara Mihajlu, kad neko stade da udara u spoljna vrata. Otvoriše, uđe onaj isti momak što je bio došao sa gospodinom Paveli. Poslala gospođa zbog onih naručenih čizama. Čizme ne treba šiti, gospodin je umro. Ma šta ti govoriš, začudi se Sima. Od vas nije do kuće došao, u kolima je umro. Tada Mihajlo uze gotove mrtvačke cipele, udari jednu od drugu, otre keceljom i dade momku. Prošlo od toga godinu dve dana, a Mihajlo živi u Sime već 6 godina. Živi kao i pre, nikuda ne izlazi, u zalud ne govori i za sve vreme samo se 2 puta osmehnuo. Jedan put, kada je ono žena Simina postavila da večera, a drugi put, kad je gospodin Čizme naručivao. Jednog dana dođe u Siminu kuću trgovkinja s 2 devojčice bliznakinje, da naruči deci za proleće obuću. Sela žena blizu stola, a devojčice joj se približiše uz koleno. Mihajlo bacio posao, sedi i oči ne odvaja od devojčica. Istina, devojčice su bile divne, crnooke, punačke, rumene, i bundice i maramice na njima su bile divne, ali ipak Sima nije razumeo što se Mihajlo zagledao u njih, baš kao da su mu poznate. Pogodili se, uzeo Sima meru, pa zapita za jednu od bliznakinja, koja je bila hroma. Šta se to s njom dogodilo? Tako lepa devojčica, nije li to od rođenja? Nije. Majka je prignjavila. Pa zar im ti nisi majka? Umeša se Marta u razgovor. Nisam im rođena majka. Sasvim su tuđa deca. Usvojenčad. Otvorila žena srce i stade da priča. Ima već 6 godina kako su u toku jedne nedelje ostale puke sirote. U utorak im sahranili oca, a u petak umrla i majka. Ostala su posmrčat od oca 3 dana, a majka, pošto ih rodila, nije ni dana živela. Bili smo susedi, pa ih ja uzeh za vreme k sebi. Žao mi bilo, zašto anđelska duša da umre? Svojim grudima sam ih odhranila. I eto sada živimo ovde na vodenici kod trgovca. Kako bih ja živela sama, kad ne bi bilo ovih devojčica? Prigrlila žena jednom rukom hromu devojčicu, a drugom stade da briše suze sa očiju. E ne, veli narod u zalud, bez oca i majke proživećeš koje kako, ali bez Boga nikako. Pošto su se tako narazgovarali, diže se žena da ide, gazdarica je isprati i pogleda na Mihajla, a on sedi, metnuo ruke na kolena, gleda naviše i osmehuje se. Priđe mu Sima, pa će reći: šta je to, Mihajlo, s tobom? Ustade Mihajlo, sklupe, ostavi posao, skide kecelju, pokloni se gazdi i gazdarici, pa reče: oprostite, gazde, meni je Bog oprostio, oprostite i vi. Ispaziše gazde da od Mihajla ide svetlost, i ustade Sima, pokloni se Mihajlu i reče: vidim ja, Mihajlo, da ti nisi običan čovjek. Kaži mi samo jedno, kad sam te ono našao i doveo u kući, zašto si bio natmuren, a kada moja žena dade da večeramo, ti se osmehnu na nju i lice ti postadi svetlije, pa kad ono onaj gospodin poručiši čizme, ti se osmehnu po drugi put i od tada postade još svetlije, a sad kad ova žena dovede ove devojčice, ti se osmehnu 3. put i svega te ozari svetlost. Reci mi, Mihajlo, otkuda ta svetlost kod tebe i zašto si se 3 puta osmehnuo? Ta svetlost od mene otuda je što sam ja bio kažnjen, pa mi je sad Bog oprostio.
Osmehnuo sam se tri put stoga što sam saznao tri reči Božje. Prvu reč poznao sam kada me je tvoja žena požalila i onda sam se osmehnuo. Drugu reč poznao sam kad je onaj bogataš naručivao čizme i tada sam se drugi put osmehnuo. I sada, kada sam video ove devojčice, ja sam saznao i poslednju, treću reč i osmehnuo se treći put. Sima će na to. Reci mi, Mihajlo, zašto te Bog kaznio i reci mi te reči Božije da bih ja za njih znao. Mihajlo mu odgovori. Kaznio me Bog što ga nisam poslušao. Ja sam bio anđeo na nebu. Poslao me Gospod da uzmem dušu ženi. Ja sletim na zemlju i vidim, gle, leži sama žena, bolesna, tek što je rodila blizančad. Dve devojčice. Kad me je ugledala, razumela je da me je Bog poslao po njenu dušu. Pa se zaplaka i reče, anđele Boži, nemoj mi uzeti dušu, muža tek što su mi sahranili, nema ko moje sirotice da gaji, daj mi da živim, samo toliko da ih mogu odhraniti. Ne mogu deca ostati bez oca i majke. I poslušam ja majku, podignem se na nebo, iziđem pred Gospode i kažem mu, ne mogu ja porodilji dušu uzeti, otac umro, a majka moli da joj ne uzmem dušu, dok Gospod reče, idi uzmi od nje dušu i saznaćeš tri reči Božje, poznaćeš šta ima u ljudima, šta ljudima nije dano da znaju i od čega ljudi žive. Kad to saznaš, vrati se na nebo. Poleteo sam opet na zemlju i izvadio porodilji dušu. Zaturilo se na krevetu mrtvo telo, prignječilo jednu devojčicu i izvinulo joj nožicu. Podigao sam se nad selom, hteo da odnesem dušu Bogu, ali dohvati me vetar, klonuše moja krila, odvališe se od mene i sama duša ode Bogu, a ja padoh na zemlju pored puta. Tek sada razumedoše Sima i Marta, koga su oni odenuli i nahranili, i ko je živeo sa njima i zaplakaše od straha i radosti, a anđeo im reče. Seo sam iza crkvice i na jednom čujem, ide čovek putem, ali kad me ugleda čovek, se namrgodi i prođe mimo mene. Malo zatim čujem, čovek se vraća, pogleda i ne poznadoh pređašnje lice. Kad je prvi put prišao u njegovom licu, ogledala se smrt, a sad je postao živ i u njegovom licu sam video Boga. Kad sam došao u njegov stan, žena je bila još strašnija od čoveka. Mrtvački duh izlio joj se iz usta i na jedared muž joj pomenu Boga, i žena se na jednom promeni i kad nam je dala da jedemo, pogledam ja nju, u njoj više nije bilo smrti, ona je bila živa. Ja sam u njoj video Boga i setio sam se prve reči Božije, saznaćeš šta ima u ljudima, i saznao sam da u ljudima ima ljubavi. Obradovao sam se što je Bog počeo da mi otkriva što mi je obećao i nasmejao sam se prvi put. Prošlo je od tada godinu dana i došao je čovjek da naruči čizme. Ja sam pogledao na njega i na jedaret, ugledam iza njegovih leđa moga druga, anđela smrti. Znao sam da će još pre zalaska sunca uzeti bogatašu dušu, i tada sam pomislio, stara se čovek o sebi za čitavu godinu unapred, a ne zna da ni do večeri neće živeti. I tada sam saznao i drugu reč Božiju, da nije dano ljudima da znaju šta im je za telo njihovo potrebno. I nasmejao sam se drugi put. A treći put sam se nasmejao kad se raznežila žena prema tuđoj deci i zaplakala se. Ja sam u njoj video živoga Boga i razumeo sam od čega ljudi žive i saznao da mi je Bog otkrio i poslednju reč svoju i oprostio mi.
i obnaži se telo anđela i odenu se bleskom, da niko ne mogade da gleda u njega i progovori jakim glasom, a taj glas kao da nije dolazio od njega, već sa nebesa i reče anđeo. Saznao sam da svaki čovjek živi ne od brige o samom sebi, nego od ljubavi. Nije bilo dana materi da sazna šta je njenoj deci za život potrebno. Nije bilo dana bogatašu da sazna šta njemu samom treba. I nije dano jednom čovjeku da sazna da li mu je do večeri potrebna mrtvačka ili druga obuća. I kad sam postao čovjek, živ sam ostao ne po svom smeru, već po tome što je bilo ljubavi u čovjeku koji je pored mene prolazio. Ostale su žive one sirotice, ne po meri svoje majke, nego po tome što je bilo ljubavi u srcu tuđe žene, što ih je ona požalila i zavolela. I svi ljudi žive ne po svom smeru, nego po tome što imaju ljubavi u ljudima. Video sam sada da se ljudima samo čini da oni žive samo od svoje brige, a sebi ne. Oni žive samo od ljubavi. Ko je u ljubavi, taj je u Bogu i Bog je u njemu, jer Bog je ljubav. I zapeva anđeo hvalu Bogu i od glasa njegova potrese se soba i razmače se tavan i javi se ognjeni stup od zemlje do neba i padoše na zemlju sima, žena i deca njihova i razviše se anđelu na leđima krila i uznese se na nebo. I kad pogleda sima, njegova je izba bila kao i pre. I u njoj nije bilo nikoga više, sem njega i njegove porodice.